U narednim minutima pričamo o umetnosti. U gostima su mi dvoje uspešnih ljudi koji će najaviti jedan značajan događaj, jednu saradnju. U pitanju su Nebojša Pilipović Pilo i Jasmina Sanader, dizajner, danas sa mnom u emisiji za Beograd. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Izuzetno mi je zadovoljstvo što ste danas sa mnom i što ćete ovako u našoj emisiji objasniti, najaviti neke stvari. Nebojša, hoćete vi onako za početak? Hvala vam što ste nas pozvali. Ja se uvek ovde lepo osjećam. Pa, ja upravo želim da predstavim umetnik Jasminu Sanader, koja je naš novi saradnik u misiju kompanije u oblasti arta. I s ponosom i hvala joj što se odazvala pozivu da svoj kreativni rad, koji je vrlo upečatljiv, vrlo priznat, da predstavi. Radi se o projektu Cyber Coffee Miss, koje ćemo mi predstaviti iduće godine u Parizu. I upravo pre ovoga što videli ste najavu, gde smo snimali to. Organizovali smo na Akademiji umetnosti. Inače, fotograf je bio profesor dr. Milan Radovanović. Devojke su bile iz misiju kompanije i upravo smo prezentovali to na poseban način. Evo, Jasminu Sanader. Jasmina, vaši utisci, onako za početak. Pa dobro, uvek mi je drago kad neko prepozna moj rad i još se potrudi da to zaista na adekvatan način prezentuje. Da malo pojasnim, Cyber Coffee je naziv mog brenda, nakita koji izrađujem od malo neobičnih elemenata, matica za šrafove, šajbne, potezača za rajsvešluste, što je eto tako naišlo na dosta interesantne neke komentare. I posebno mi je drago što će, evo, zahvaljujući saradnji sa misiju kompanijom, to malo videti iz sveta, kako se kaže. Od čega je konkretno napravljena ogrlica koju trenutno nosite? Zaista onako zanimljiva sam je primetila čim ste ušli u naš studio, a vidim i Nebojša isto ima time da se pohvali. Cyber Coffee Man. Ovo su muškarci, to bolje znaju, podloške ili šajbne koje su prošle kroz određen proces zaštite i evo spojene. A gde nabavljate to sve, Jasmina? Pa, zvučaće mnogo grubo kad jedna dama kaže u gvožđarskim radnjama. Pa dobro, zvučaće mnogo teško, ja pravo da vam kažem. Nije nikakva tajna, ali eto, možda je tajna u tome što sam ja došla na ideju da baš tu pronađem materijal za svoju kolekciju. Nebojša? Meni je jako stalo. Ovo je Cyber Coffee Man, koji sam ja predstavio pre jedno 2-3 meseca. Posebno Milan Josipović je to slikao. A inače, jako mi je stalo da pogotovo iduće godine, kad misiju kompanije ima prezentaciju u Parizu, u septembru, da ćemo predstaviti i jednu reviju Bate Spasojevića kao srpske mode, posebno da predstavim Jasminu Sanader sa ovim Cyber Coffee misiji. Verujem da ću u našoj ambasadi to na jedan poseban način vidjeti. Mislim, upravo smo fotografije doneli da vi možete da vidite. A i ona nekako malo odisti što da je. Pa, kažite. Ja bih samo da, ako nije problem, pogledamo najvažnije vesti, obzirom na to da smo ograničeni vremenom, i onda se vraćamo u studiju i nastavljamo s emisijom za Beograd. Da, evo nas ponovo u studiju emisije za Beograd. Za sve vas koji ste se tek sada priključili našem programu, ja ću ponoviti da su sa mnom u studiju Nebojša Pilipović Pilo i Jasmina Sanader. Nekako sam sada ovako laički totalno. Uvek razmišljala da ljudi koji su predodređeni da se nečime bave imaju ili čudno prezime. Ja mislim da je i kod vas to slučaj. I kod vas Pilo i kod vas Jasmin. Mislite na moj nadimak? Pa da. Pa moj nadimak. Pa i Pilipović, dobro, niste Pilipović. To je bilo, ja sam to morao, da vam kažem, ja sam to morao preko 13 godina, moj sajt u Americi tada, pokojna Olja Ivanicki i ja, trebali smo se predstavimo u Americi. Kod nje nije bio problem, kod mene je bio problem kao Srbina, je bilo bombardovanje i tako dalje. I onda sam morao neki nickname za taj sajt, Contemporary Arts, da promenim ime. Onda su mi predvali nešto Demijan, Daniel, ja kao, jo, nemojte. Nemojte, molim vas. Ja kao, nemojte to. I onda su oni nešto kao, ja kažem, ajte neka bude to vezano za prezime, da mi daju taj neki nadimak koji je morao. I onda su oni to predložili. Međutim, ja opet nisam, ja kažem, jel može ovo Pilo, Pilo, ali Pillow je jastok sa W. Pilo, međutim, ima jedan švedski poznati umetnik, Pilo, u Švedsku jako poznat. I onda te kažem, sad to da ne brkam. Međutim, ostalo je to Pilo. Znači, bez imena i bez prezimena Contemporary Arts of Pilo. I to je tako ostalo. I to dobro zvuči. Pa to su svi tada rekli. Ja sam bio protiv toga, protiv toga. I onda, jednu godinu, dve, oni su sami počeli. To je prešlo u Beograd i onda je tako ostalo Pilo, Pilo. I onda mi anuliralo potpuno prezime. Sad, verovatno, da li je to
da imaju specifična prezimena. A verovatno, kad je ta vokacija nešto da vuče, fonetski da vuče. Da. Jasmina, vas sam htjela da pitam, obzirom na to da sam čitala vašu biografiju, nije u pitanju samo i dizajn nakita, zaista, ja mislim da bi im bila potrebna jedno dva sata da bismo popričali o vašem životu. Odakle uvek inspiracija za nešto novo? Da uvek budete drugačiji, da uvek budete inovativni? Gde crpite svoju energiju i inspiraciju? Pa, smatram da postoje dve vrste ljudi. Umetnici i oni koji to nisu. Umetnik po prirodi svoga bića jednostavno živi inspiraciju. Znači, on je ne traži, ne trudi se, ona je sve vreme u njemu sa njim i on samo prepoznaje te neke trenutke kada se steknu uslovi i onda se rodi to što kažemo ideja, pa onda misle ljudi, jao, ti sad lupaš glavu, jao, šta bi, kako bi, ja bar tako doživljam. I nekada me i to pitanje gde nalazite inspiraciju, pa neka to ostane i neka tajna. Dobro, mi imamo prilike da vidimo slike sada, jel tako? To su one slike pilo o kojima smo govorili na samom početku našeg razgovora. Tako je, to su slike za snimanja na Akademiji umetnosti. Autor ovih radova je profesor dr. Milan Radovanović, šef katedre na Univerzitetu lepih umetnosti. Da, Univerzitet lepih umetnosti. Akademija lepih umetnosti. Akademija lepih umetnosti. Jasmina, možemo da pomenemo gde ljudi mogu da pronađu nakit? Pa, prodajno mesto moje prvo je supermarket Concept Store Višnjićeva 10 i butik IMI u Čumićevom Sokačetu u donjem nivou. I naravno, mogu mene da kontaktiraju, ali nekom drugom prilikom. Nekom drugom prilikom. Ali imate možda neki sajt ili Facebook stranicu, ili se koristite Facebookom? Pa, do skora sam imala stav da ne želim da budem tamo gde su svi. Ali? Međutim, vreme čini svoje i vi ne možete protiv vremena, tako da postoji moj i fan page Jasmina Mina Sanader, gde možete da pogledate radove. I dobro, imam i Facebook. I postoji, naravno, i sajt, ali to sve može tamo da se vidi. Da, na Google da se ukuca i sve će izaći. Da, dovoljno je Jasmina Sanader ukucati, pa će se svi ti podaci pojaviti. Da, ono što mene zanima, koliko danas Srbija generalno ume da ceni sve što je jedan umetnik iz Srbije uradio za ovu zemlju? Vrlo interesantno pitanje. To najbolje sam ostavila za kraj. Možda nije pitanje za ovako predpraznično raspoloženje. Bolje da pevamo, bolje da pevamo. Da, ali svakako pitanje koje zahteva jedan ozbiljan odgovor i čini mi se ne baš optimističan zaključak. Umetnici su tu da se trude, da se bore za svoj rad, ali vreme veoma često demantuje te iste umetnike, jer malo se dešava da ima puno samozvanih umetnika u svim oblastima. To nije problem ovih prostora. To je generalno nešto što se na globalnom nivou dešava, koliko pratim i tako neke druge televizije, strane. Tehnologija je omogućila svakome da može da nešto snimi, izmontira, zakači na YouTube i da u svom malom svetu misli da je fenomenalan reditelj. Neko ko sa dva, tri bisera i malo neke lančića, žičice, nešto... Bude kao nešto čudno, dobro. Dizajner nakita, stilista, kritike nema, ali kažem da ne kvarimo ovu lepu atmosferu teškim temama, ali odlično pitanje za razmišljanje. Kada prođu praznici, moramo ovako da sedimo pa da se ispričamo onako malo. Tako je, da napravimo jednu zašto ne analizu modne scene beogradske, da vidimo stilisti ko su, ko su dizajneri nakita. Moramo ozbiljno da se pripremimo. Treba da napravimo listu, pričala mi je, kaže, molim te, nemoj. Da, pilo me je stopirao jer sam došla do određenog zaključka. Kaže, molim te, nemoj. Tela je da napravi listu, to kao dizajner i tako. Kaže, molim te, nemoj. Bolje ne. Znate šta, svako ima pravo da misli da je to što on želi da misli. Polje umetnosti, pogotovo dizajna, je takvo da imam jednu devizu koja kaže od loše kreacije neće umreti pacijent, od loše kreacije neće se srušiti ni most, ni kuća. Znači, tu stvarno možete i bez obrazovanja nekog adekvatnog i
da radite šta god se vama svidi. Ako to nađe još i u narodu, što kažu, neku kopču, pa onda kaže, pa eto, preko noći je postao. E sad, drugi treba da luči šta je umetnost. Ima tu mnogo faktora i medija. U kojoj meri je sada umetnost bitna, a u kojoj meri je zabava preuzela mesto umetnosti. Ozbiljna tema, drugi put. U 2014. godini. Ponekad te jeftine ekspresije se vrlo podržavaju. Tako da, ja bih pa bolje da ćutim, bolje da pevamo. Bolje da pevamo. Imate li neku želju? Evo da naručim. Može, ja plaćam. Saša Kovačević. Jel može nešto, Saša, Petre? Dobro. Malo da uživamo. Odlično. Večeras mi se ne spava i nemam neki plan. Ti nudiš barem jedan grej za svaki novi dan. Ponekad se dogodi da te neko izda. Ti namerno si noćas tu, ja slučajno sam pijan, znak. To nikad nisam smeo, želim te jako, stani malo. Nemoj tako, nemoj dok nas gleda svako to. Što ne svemu ja bih teo, da vidimo gde smo, stani malo. Biće sjajno ako nam se desi slučajno. To nikad nisam smeo, želim te jako, stani malo. Nemoj tako, nemoj dok nas gleda svako to. Što ne svemu ja bih teo, da vidimo gde smo, stani malo. Biće sjajno ako nam se desi slučajno. Bravo, Petre. Bravo za lep ritam. Da. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd. Ja se nadam da ćemo nastaviti ovakvu saradnju u 2014. godini, da ćete uvek doći da nas informišete o tome šta se novo dešava, jer mi volimo onako da podržimo prave stvari i prave vrednosti. Hvala i tebi, Tamara. Želim ti sve najlepše u ovoj narednoj godini. Ono što ti želiš da ti se ostvari, ali da malo nemoj tako preozbiljno pitanje. Posle možemo se zanesemo i mi i da radimo u nekom drugom pravcu. Bolje da pevamo, ipak je bolje. Hvala ti, hvala ti puno. Jasmina, sve najbolje vam želim takođe. I vama. I evo, ako mogu da poželim nešto svima nama, da se u toku dana zaustavimo bar dve sekunde, da postanemo svesni sebe, da postanemo svesni ljudi oko nas i da malo usporimo. Mislim da je to svima potrebno i da tu novu godinu dočekamo sa manje strepnji kako će biti, nego neka bude kako... Neka bude kako bude. Neka bude kako bude, ali da mi budemo unutar sebe onako pozitivni, bez obzira na sve šta nam se dešava, i da volimo one pored sebe i da se ne stidimo da im pokažemo emociju. Biće bolje i nama i njima. Ja mislim da je ovo odlična poruka za sam kraj našeg razgovora. Hvala vam još jednom što ste odvojili. Hvala i tebi. Hvala.